Zadrugarka Zerina Hećo sinoć je šokirala javnost i svoje cimere nakon što je odlučila da obrije glavu. Ona je to uradila jer je, kako smatra, kosa počela da je opada, pa je htela da ojača koreniste. Naravno, mnogi su to videli kao problem i mogućnost da je Zerini zaista narušeno psihičko zdravlje. Na njenom zvaničnom Instagram profilu pojavila se i sledeća objava: radimo na tome da Zerina izađe iza zadruge. Pitanje je koliko osoba koja održava Zerinin Instagram profil je u mogućnosti da to i učini. Sa druge strane, ima i dosta gledalaca koji smatraju da je Hećova samo htela da privuče pažnju kamera jezivim gestom, u čemu je itekako uspela. Osim toga, Zerina je danas znatno bolje volje i čak je prilično raspoložena i pričljiva. Ona je razgovarala sa Zoricom Marković o celoj situaciji, doduše sa kapuljačom na glavi. On je sinoć rekao da više nema emocije prema tebi i da se povlači iz cele te priče. Svako ima svoje razloge za to. To tebi lepo stoji. Mnogi ljudi to rade zbog korena. Sad to više muškarci rade. Sad ti što si to uradila je šok, govorila je Zorica dok je Zerina klimala glavom.